Oprkos popularnoj predstavi o Bonnie i Clyde-u, kao blistavim iako surovim pljačkašima banaka, istina o njima je bila sasvim drugačija. Bile su to izuzetno zle ubice i lopovi. Evo i pet misteriznih podataka o ovom neverovatnom paru. Lepuškasti Clyde Barrow je rođen 24. marta 1909. u porodici siromašnih farmera iz Teksasa. Još kao dete pokazivao sadističke sklonosti uživajući u mučenju životinja na farmi. Bonnie Parker je rođena 1911. u pobožnoj baptističkoj porodici. Otac je umro kad imala 4 godine i porodica se preselila u Cement City u Teksasu. Bila je mala, zgodna devojka, plavih očiju i svetle kose. Kada je bilo 16, udala se za Roya Thorntona, huligana iz Dallasa, ali je brak brzo razveden jer je on osuđen na kaznu zatvora od 99 godina zbog ubistva. Njena majka je bila oduševljena kada je upoznala Clyde'a Barrowa, misleći da će on pomoći Bonnie da preboli razvod. Bonnie je tada imala 19, a Clyde 21 godinu. Njihova veza nije dobro počela. Prve noći kada je Clyde posetio Bonnie, uhapšen je zbog 7 provala i krađe automobila. Osuđen je na 2 godine, ali je pobegao pošto je Bonnie uspela da mu doturi pištolju u ćeliju. Ponovo je uhvaćen posle krađe na železničkoj stanici samo nekoliko dana posle bekstva. Tada je osuđen na 14 godina zatvora. Život u zatvoru u Teksasu bio je surov i izuzetno težak. Razočaran što ne može napolje, Clyde je naredio jednom zatvoreniku da mu sekirom iseče 2 prsta. Pušten je i na štakama je otišao pravo kod Bonnie. Kako bi udovoljio je Boninoj majci, zaposlio se u Massachusettsu i pokušao da živi pošten život. Ipak nije mogao da podnese udaljenost od kuće i uskoro se obreo u Dallasu. Bonnie je na 3 dana pre toga pobegla od kuće i upustila se u život pljačkaša i ubica. Pridružuju im se Clyde-u prijatelj Ray Hamilton i dvojica drugih ljudi. Prvo ubistvo su počinili u aprilu 32. godine kada su za beznačajnu sumu od $40 ubili Johna Butchera, juvilera iz Hillsboroa u Teksasu. Bonnie je provela izvesno vreme u zatvoru zbog sumnje da posjeduje ukradena kola, ali je u nedostatku dokaza puštena bez kazne posle 3 meseca. Za to vreme su Clyde i njegovi ortaci surovo ubili šerifa i njegovog pomoćnika iza dvorane za igru. Njihov najveći plen bio je $3.500 koje su ukrali na benzinskoj pumpi u Grand Prairie-u. Bonnie i Clyde su odlučili da to proslave i pošli su na izlet motorom po Missouri-u, Kansasu i Michiganu, odsedajući u vrhunskim hotelima i hraneći se u najskupljim restoranima. No, na njihovo čuđenje, novac nije dugo trajao. Vratili su se opet sitnim zločinima, ubijajući za tirčave sume novca. Bonnie je hladno pucala 3 puta u sloma kasapinu u Teksasu pre nego što ga je opljačkala, a William Jones, 16-godišnji član bande, ubio vlasnika sina automobila koji ih je uhvatio u krađi. Pucanje i ubijanje su im postali automatski refleks. U martu 33. bandi se pridružuju u Missouri-u Clyde-ov brat Buck i njegova žena Blanche. Jedva su uspeli da izbegnu hvatanje u stanu u kome su oceli, tom prilikom su bežeći ubili 2 policajca. Od tada za begunce više nigde nije bilo sigurno i oni se sele iz grada u grada, usput pljačkaju i ubijaju. Bili su svesni da neće dugo ostati na slobodi, a Bonnie ostvaruje u svojoj poemi priča o Bonnie i Clyde-u, predvidela njihovu smrt. Najviše ih je plašilo što više neće vidjeti svoje roditelje za koje su oboje bili duboko vezani. Blizu Wellingtona u Teksasu njihov automobil je pao u provaliju. Clyde i John su izašli čitavi, ali je Bonnie zadobila ozbiljne opekotine kada se auto zapalio. Spasio je jedan lokalni farmer. Mana se nekoliko dana skrivala kod farmera i njegove porodice, koji su uskoro postali sumnjivi i pozvani su u policiju. Još jedno su se begunci izvukli u spucnjavu i ponovo im se pridružuju Buck i Blanche. Bonnie je već bila ozbiljno bolesna. U julu banda odlučuje da se odmori u turističkom kampu u Missouri-u. Tu ih je opkolila policija. Buck je pogođen u slepopčicu, a Blanche je staklom povredila oči. Neizrecivo gladni, sa 2 obolele žene i Buckom na samrti, zaustavili su se da kupe hranu. Za neki minut im je policija bila za petama i Buck je pogođen u bedro, rame i leđa. Policija ga je posle pucnjave pronašla u travi dok je njegova žena jecala nad njim. Buck je umrao u bolnici posle 6 dana, a Blanche je osuđena na kaznu zatvora od 10 godina. Bonnie i Clyde su sledeća 3 meseca proveli beznadežno bežeći pred policijom, ali ih sreća nije poslužila. Njihov automobil marke Ford V8 sedan je 23. maja 1934. okolilo 6 policajaca. Kola su izbušena sa 87 metaka i oni su odmah umrli krvavih i smrskanih tela.
Klajdu je tada bilo samo 25, a Bonnie 23 godine. Neverovatno, ali slavna legenda o okrutnim ljubavnicima je tek tada počela. Ogromna masa okupila se na njihovom pogrebu u Dallasu, uzimajući cveće sa kovčega za uspomenu. Vreme nije moglo da izbriše sećanje na njih i uprkos njihovim grubim, svirepim podvizima, mnogi ih pamte kao heroje.